Aleksandar Manić je pionirski prvak države. Evo te ovde zajedno sa Danicom I Nikolom na treningu uoči Nikolinog sutrašnjeg odlaska na svetsko prvenstvo. Ovo je fina prilika da vas čujem. Bili ste na pripremama na Tasosu. Nadam se da je tamo bilo dobro I da atletika nosi neke čari koje su interesantne I koje čine mladog čoveka u svakom slučaju punijim, zadovoljnijim. Kad si počela ti? Počela sam da treniram prošle godine, avgusta 23. A hodanje treniram 6 meseca. I eto, pokazala sam I dala sam sve od sebe I ostvarila svoj najveći uspjeh do sada. Ti si inače osvojila titulu? Titulu prvaka države u pionirskoj konkurenciji. Na stazi? 2 km. E, koje je tvoje vreme? Obično atletičari kad razgovaraju I kad prave neke planove uvek kažu imam to I to vreme, u kad bi mogla da skinem pa da imam to I to zbog normi I plasmana I tako dalje. Pa moje vreme je 10.56. To je moj lični. Dobro, je li to tvoj neki maksimum sada ili kroz rad će to biti sve mnogo bolje? Pa naravno daću sve od sebe za budući da bude što bolje vreme. Obično devojčice idu u neke druge sportove, atletika je kraljica sportova jeste, međutim brzo hodanje je ipak neka disciplina u kojoj nema mnogo oni koji se odlučuju za to. Kako se odlučila? Pa to je I veoma specifična disciplina I privlači. Jesi imala neku dilemu da li ću to ili ću nešto drugo? Voliš sport sigurno? Pa naravno volim sporta I od uvek sam želela atletiku da treniram I... Tvoj cilj u narednom periodu? Da dam sve od sebe I da ostvarim još bolji uspeh I naravno sledeća sezona mi je 5 km. 5 km da I tu budeš prvak države? Da. I da jednog dana za Nikolom kreneš I ti na neko od velikih takmičenja? Pa, nadam se. Koliko treniraš vremena? Ima vremena, ti si đak? Da, godinu dana za sada. Ne, mislim vremenski, kad, dnevno, nedeljno, koliko treninga? Pa treniram svaki dan. Svaki dan? Da. Dobro, završila si... Osmi razred. Osmi razred, ovde je Duša Radović. Ne, u 8. septembru. I šta si upisala? Gimnaziju jezički smer. Bićeš dobar đak I odličan atletičar. Da.